Pošto nismo se čuli od te utakmice, mi smo imali jedan peh poslednjih dana, poslednjih minuta tog treninga pred Lazarevac, povredio nas je Tapušković i sve ono što smo radili tokom čitave nedelje morali smo da menjamo na samoj utakmici. On nije neki defanzivac, ali je odličan u napadu, drži tu širinu i to nam je sigurno falilo. Nekako smo se vraćali u tom drugom povremenu 2-3 puta, ali kao i danas, koji će nimo svoje veče u tom šutu za 3 poena, dosta je i tad neke otvorene situacije promašio i izgubili smo zasluženo. Ovo je bila mnogo bitna utakmica da bi se vratili psihološki i da odradimo ovo ako možemo do kraja na jedan način koji bi nas sigurno doveo možda i do te prve lige. A mi igramo odlučujuću utakmicu, barem ja mislim, sledeće kolo protiv Užica koje je ušlo u KLS pobedivši Planu juče na toj utakmici. Nama treba pobeda, do kraja sve tri u stvari pobede, pa zar ima to teško gostovanje u poslednjem kolu u Žarku, ali još i sve na nama, još se mi pitamo, nadam se će se Tapušković vratiti. Ova utakmica je pokazala da nismo baš u nekoj formi, ali to je i problem što se skoro čitavo vreme smo se oslonili na 5 igrača, 6, i to se vidi da su oni u nekom fizičkom zamoru i sigurno se kako se prvenstvo približava kraju i odrazilo se na njihovu igru. Moramo dobro da se pripremimo, da odradimo scouting. Užice više nije ta ekipa, njihov najbolji igrač ne igra, otišao je za Poljsku, tako da Malešević, pojačali su sa jednim drugim igračem koji se vratio sa Kipra, igra isto na poziciji 3-4, ali mislim da je motiv i želja na našoj strani i da trebamo svi zajedno da se pripremimo i da dobijemo tu utakmicu. Bio bi veliki greh i žal za sve ono što smo uradili, jer verujte mi da smo duplo igrali svaku utakmicu, što protiv protivnika, što protiv Pazara. Tako da smo izdržali junački to 3 meseca i stvarno bi bilo i ne bi bila, nepravda bi bila kad ne bi pobedili Užice. Mislim da moramo dobro da se pripremimo, da se skoncentrišemo na te zadatke, pogotovo igrači, i da sa jednom ogromnim motivom i jakom željom i voljom kod svih igrača probamo da to poslednje kolo 22. aprila koje igramo ovde u Palanci protiv Proletera, nadam se, proslavimo i ulazak u KLS ligu. Ako ne, žalit ćemo za nekim porazima u toku čitavog prvenstva, a mora da nam se čestita i na nekim pobedama koje smo ostvarili, pogotovo na gostujućem terenu. Tako da nije još da sumiramo sezonu, ali je najbitnija utakmica i cela liga je stala sad u tu jednu, a to je u Užicu u subotu u 17:00. Samo za kraj, Tapušković, kako je sad situacija? Pa on je odradio 6-7 terapije, Otok je malo spao, juče je imao pravolinijsko neko istračavanje, ali nedovoljno za ono što je on nama potrebno. Ja se nadam da će on moći od utorka ili srede da se priključi trenažnom procesu u igri 5-5 i da bude spreman za Užice. To je u stvari neka nekultura ili kultura treniranja. Taj petak kad se Tapušković povredio, to je u stvari samo pokazno. Mi to treba da odradimo neke kretnje njihove i da samo pokažemo da i šta treba da brani. Ali eto, nisu navikli na takav rad, došli do tog nekog kontakta, on je imao distorziju skočem zloba i kaže, mnogo nam je potreban u toj ofanzivi. Ne možda prebacimo 80 poena, pogotovo Kojić ako nije u nekoj šuterskoj i raspoloživoj večeri, onda smo stvarno u problemu. Lako nas je braniti, sklanjaju dosta sa Šparovića i Kužete, skupljaju reket i tu imamo problem. U toj širini sa Tapuškovićem i Kojićem i drugi igrači imaju prostora da mogu da napadnu i zbog toga nam je preko potreban za ovu utakmicu. Ali mislim da će on skupiti snage i da uz jednu nad, kažem, iznad te granice bola da i da se od sebi da odigra tu utakmicu.